Romeo, zašto si Romeo? Da li ste ikada sebi postavili pitanje da li ste bolesno ambiciozni roditelj? Da li svoju ambiciju prenosite na dete i time ga gušite? Da li znate kad treba da stanete, da povučete ručnu? O tome danas pričamo u Izuvanju sa mojim gostima, prijateljima, sa Andrijanom i Aleksandrom, sa devojkom koju tek život čeka, ali može nam priča iz iskustva jednog deteta koje je svestrano i s acom koji je već uveliko i roditelj, život šiba. šibao i roditelj, a i vrhunski sportista, jer ćemo i o tome danas pričati, jer je nekako ta bolesna ambicija i vezana za vrhunski sport. Jer se slažeš sa mnom? Pa ima je sigurno i u vrhunskom sportu, mada mislim da ima u svim oblastima, tamo gde postoji mogućnost za nekim rezultatom, uspehom, sigurno da postoje i ambicije roditelja, pa onda i bolesne ambicije. Kako si ti počeo da treniraš? Tako što ti je neko rekao ili si ti želeo sam? Pa, iskren da budem, ja sam jako volao sport kao dete, ali vaterpolo sad nešto kao posebno nisam volao. Znači, Beograd nije ni na moru, niti je vaterpolo na taj način zastupljen u gradu u kojem sam odrastao. Što nije recimo slučaj s nekim primorskim gradovima gde je vaterpolo jedan od osnovnih sporta. Mnogo sam više voleo kao dete i košarku i fudbal jer su mi bili dostupniji, jeli, u parku, u ulici i tako dalje. Ali me otac odveo na bazen jer sam, živeli smo blizu bazena. Ali ne bih to rekao da je njegova bila bolesna ambicija, pošto ni on imao nikakve veze ni sa vaterpolom, ni sa plivanjem, čak ni sa sportom. Mislim da me više odveo, eto, misleći da je to dobro za rast, razvoj i tako dalje s nekom grupom drugara. I onda je mene uspeh zadržao u tom vaterpolu. Mene lično nije, on mene pritiskao na taj način, ali moram da priznam da postoje momenti u odrastanju deteta kada jednostavno želiš da prekineš iz tebi samoznanih razloga i mislim da je tada izuzetno važno da roditelj pokaže i da stane iza toga, da ne dozvoli da zbog toga što si ti dete i što jednostavno u tom periodu ti se menja i menjati si i karakter, odrastaš i tako dalje i ulaziš u neke svoje periode, životne periode, da prestaneš tek tako nešto u čemu postoji neki potencijal i tako dalje. Tako da taj neki period krize koji mislim da imaju svi, sam imao i ja, on je tu sad stao iza mene i kasnije to već išlo nekim svojim tokom. Tako da ne mogu da kažem da je bila, daleko toga da je bila bolesna ambicija, ali sa druge strane jeste postala od kuće i podrška i u datom momentu pa ne možeš sad tek tako da prekineš. Sa tačke gledišta deteta teško je to razumeti, ali sam potpuno siguran da na kraju krajeva, pored ljubavi koja mora da se da detetu, roditeljska prva obaveza je da spremite dete za jedan sutra ozbiljan život. To je sad otišlo u potpuno drugu krajnost, apsolutno, i roditelji svoje neke bolesne ambicije, a i neka svoja, u detetu 4 godine vidi rešenje svih svojih ekonomskih problema za 15. godina, što nema veze potpuno s mozgom i doživljava dete kao instrument da on sutra, on i njegova porodica bolje živi. To je pogrešno. Tako da postoje stvari na koje ja mislim da ne treba deca da se pitaju da li treba da idu ili ne, da se osluškuju, da normalno da ne trebate vaše dete da svira klavir ako ga ne interesuje muzika, ali nešto drugo ga interesuje. Naći ćete vi njegovo interesovanje. Znači, roditelj mora da osluškuje svoje dete. Apsolutno, mora da ga osluškuje, ali mora i da ga pritiska. Znači, mislim da taj jedan zdrav, jedna vrsta pritiska, to ako pustimo kao, pa znate, ali on to ne želi, pa ako pitali decu sa 8 godina šta želi i ne žele, oni bi danas, u današnje vreme, po ceo dan igrali ove igrice, bili na tabletu, ne bi išli u školu i jeli čokoladu. Adriana, šta ti kažeš kao dete na sve ovo? Da li je tebe neko presirao, mislim na roditelje, kada si išla na te van nastavne aktivnosti, a išla si na mnogo van nastavnih aktivnosti, ili jednostavno sve to bilo tvoje želje? Pa evo ovako, od malena su me roditelji učili da treba da steknem neku radnu naviku. Sećam se da je mama terala da radim domaći svaki dan redovno, to sve ide. I što kaže Aleksandar, tada je to bilo za mene presija, mučno mi je bilo i tako dalje, jer me te stvari nisu zanimale, jednostavno škola na početku, prvi, drugi razred. Kasnije, pošto je moj tata sportista, bavi se fudbalom,
Ne znam kako je došlo do toga, uglavnom počela sam da treniram tenis, zapravo on me odveo tamo i to mi se dopalo. Trenirala sam sa nekim pauzama i pošto sam, da kažem, jako druželjubiva osoba, kada osetim društvo, dobru energiju, volim da ostanem u tom okruženju. Tako sam tenis trenirala najduže 6 godina. Pored toga sam se bavila raznim sportima, ne znam, karate, ples, gimnastika, odbojka i tako nešto. Međutim, to je sve bilo, kako da kažem, usputno. Nisam mislila da ću tada nisam ni pomišljala da bih, na primjer, mogla budem profesionalni sportista, teniserka ili tako nešto. Međutim, kasnije, u 3. razredu u osnovnoj škole, mama je htjela da me upiše na klavir, zato što je ona volila muziku, moja baka se bavila pevanjem ranije i glumom. I mama je htjela da me upiše na klavir u muzičku školu, međutim to mene apsolutno nije zanimalo. Ja sam u to vrijeme igrala fudbal sa dečacima, bila sam u škobanjasti i tako dalje. Tako da klavir definitivno sam odbijala, više puta me je ponudila, svaki put sam odbila. I uopšte nije htjela da forsira. Kažem, pokušala je par puta, ali kad je vidjela da ja to ne želim, mislim, zašto bi forsirala, jer ne bi vjerojatno ni išlo ako radim ono što ne volim. A šta ćeš ti ja sad da kažeš svoje deci ako budu rekli da ne žele da se bave vaterpolom, recimo? Ja ne bih volio da se bave vaterpolom, zato što mislim da je, volio bih da se bave nekim sportom, a vaterpolom ne bih, zato što mislim da bi imali jedan pritisak strahovit zbog mene, a ne želim da imaju pritisak bilo koje vrste, jer ako je dobar, onda će da bude dobar zbog tate, a ako nije dobar, onda će mu spraviti pritisak ako nije dovoljno vredan da kao što mu je bio otac. Zaista bih volio da pravi neku svoju životnu priču. Da li bi volio da budu sportisti? Da, volio bih. Vi morate dete da provučete kroz razne aktivnosti, da biste prvo ono znalo šta voli, šta ne voli, da biste onda vi morate se baviti svojim, ja mislim, morate se baviti svojim detetom. Svaki roditelj koji se bavi svojim detetom, koji ga osluškuje, naći će ono što ga interesuje. Niko od roditelja neće da prizna ja sam bolesno ambiciozan, pa nisam uspjela u sviranju flaute, ali ću insistirati da to moje dete uradi. Znači, tu se slažem i tu nema opravdanja. Mislim da svaki normalan roditelj treba prvo da se pogleda u ogledalo i kaže da li ovo radiš zbog sebe ili zbog deteta. Ako radiš zbog deteta, onda moraš da zaboraviš sve svoje frustracije, nezadovoljstva i tako dalje. A da li takvi roditelji priznaju da su bolesno ambiciozni? Pa, Bog je prema svima nama bio velikodušan, pa niko za sebe ne misli da je budala, glup, lud i tako dalje. Tako da ni ti roditelji, teško da će priznati, ali evo sad mi sad pričamo uopšteno, pa možda će neko skupiti hrabrosti sam sebi. Jer u stvari najhrabriji su ljudi oni koji imaju hrabrosti sebi da priznaju, a ne drugima. Mišo, 100% sam sigurna da si ti pravi gost za današnju temu. Ajde da vidim. Bolesno ambiciozni roditelji, a ambiciozna deca, što ne znači da ja mislim da si ti bolesno ambiciozan. Kako si znala da sam ja iz tog faha? Da li to ljudi priznaju uopšte ako su bolesno ambiciozni? Da li znaju da su ambiciozni? Pa ja mislim da većina koji to jesu, da ni sami toga nisu svesni i da nalaze neke izgovore, opravdanja i pred sobom, pre svega pred sobom, a onda i pred drugima, da oni u stvari nisu ambiciozni. Tako da je sad to teško pitanje, da li oni znaju da su ambiciozni i kako da reše to. Znaš koji ja problem imam? Da postanu manje ambiciozni. Ja sad se preispitujem, pošto dete ne teram da ide ni na kakvu van nastavnu aktivnost, nego kao sluškujem zašto je talentovana. Onda se pitam, možda ja grešim. Možda treba da je pošalješ negde pa da... Možda treba da je sad odmah da ide na nekih 5 sekcija, možda tako treba, ne znam. Ja sam u tim razmišljanjima već 7-8 godina, pošto moj stariji sin ima 10, negde od njegove 3., 4. smo počeli da se pitamo da li da ga upisujemo na neki sportić ili na neki jezik. Ja sam bio, na primjer, protiv jezika, iako dolazim iz porodice lingvista. Ali ja sam bio u fazonu da će jezike da nauči malo kasnije, da ne moraju sa 4 godine da kreću na jezike. Na sport smo ih upisali više zbog pravilnog razvoja telesnog. Znači, uglavnom smo pazili da to bude ili neka, kad su bili mali, ono 4-5 godine, išli su u neku školicu gde se rade vežbe kao na fizičkom, ono neko trčanje po poligonu, neko skakanje, jurcanje, to što je deci zanimljivo. I recimo sa 5-6 smo ih upisali na plivanje, baš zbog tog pravilnog razvoja mišića, ono i skeleta. Ali ništa drugo ne forsiramo, mada ja se pitam da li treba da forsiramo. Pitam se, na primjer, za muziku, se pitam za muzičku školu. Ja nikad ništa nisam naučio da sviram i žao mi je što ne znam ništa da sviram. Mada, da budem iskren, nisam nikada vukao mamu i tatu za rukave, upišite me, hoću da, ne znam, sviram gitaru, klavir, violinu. I žena i ja smo tako par puta razgovarali, pitali se da li mi njih ipak da upišemo, pa kao da se kasnije ne bismo kajali. Nikada ne znaš da li si na pravom putu. Možeš samo
se osluškuješ sam sebe. Strašno je važno da komuniciraš sa partnerom, partnerkom, da tu razmenjujete i da otvoreno razgovarate o svemu i naravno da osluškuješ i da pratiš tu decu. A šta misliš, pošto ti odlaziš na roditeljske sastanke, pa onda si na tim sastancima u vrtiću? Da li misliš da su žene ambicioznije što se tiče dece? Da te neke svoje ambicije iz detinjstva pokušavaju da prenesu na decu? Ili su pak tate, ali mame nekako bace u prvi plan? Ja mislim da je to podjednako. Ja ne verujem da je to podeljeno po polovima. Uh-huh. Mislim da imaš i ambiciozne mame i ambiciozne tate i manje ambiciozne mame i manje ambiciozne tate. To sve zavisi od ličnosti. A što misliš o ovom pomodarstvu? Mogu slobodno tako da kažem, u poslednje vreme, što tek zazvoni zvono za kraj časa, dete već jurca na neku nastavnu aktivnost. Svakoga dana, čak i vikendom, onda ide fudbal, plivanje i sve ostalo, on bukvalno ne može da udahne kada ustane iz kreveta, jer odmah mora negde da trči. Kako ti to objašnjavaš? Ja se trudim da deci ostavim vremena da budu deca. I mislim da je deci važno da imaju tu slobodu, da se igraju, a deci je podjednako važno, što mi izgleda danas u ovom ritmu 21. veka ne razumemo, da imaju vremena da se dosađuju. I važno je da im mi ne namećemo, da ne budemo mi ti koji ćemo im organizovati vreme, nego da ih pustimo da oni sami budu sa sobom, makar ležali na tepihu pola sata i buljili u plafon. A drugo, iz te dosade se onda razvijaju neke kreativne ideje. Mislim da je važno ostaviti deci vremena da budu deca. Da sumiramo, da kažemo da ni ovi hiperaktivni roditelji nisu u krivu, kao ni ovi drugi koji ne insistiraju na tome da deca moraju da imaju milion i jednu aktivnost. Mm-hmm, mm-hmm. Nego da jednostavno samo slušamo svoje dete, da ga pratimo, da vidimo šta je ono što ono voli, zašto je talentovano i da onda, da kažemo, negde od 9. godine zgazimo po tome i da insistiramo na tome. Ne treba preterivati ni u čemu, nego svega pomalo i to je odlična mera. Hvala ti. Hvala tebi što si me zvala.